doktor Rodoljub Ristić, kardiolog, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam i rekla našim gledalcima, to je broj telefona, javljaće se kao i uvek kada vi gostujete, ali nama stižu redovno i pitanja za vas, pogotovo kardiolozi kada su u pitanju. I jedno od pitanja je da li testom opterećenja može da se otkrije angina pectoris? Da, test opterećenja ili ergometrijski test je jedan od dijagnostičkih metoda u neinvazivnoj kardiologiji koji mi radimo, jel, skoro svakodnevno. I to je test, to je postupak kojim mi zaista pokušavamo da vidimo da li tegobe koje pacijent ima, znači pacijent koji je se obratio zbog tegoba i bolova u grudima, često su ti bolovi i često su te tegobe nisu tako tipične, karakteristične koje lekar praktično iz anamneze, iz razgovora, već odmah može da, još svojevremeno, pre stotinu i nekoliko godina u našim knjigama iz interne medicine ima opis neizvesni nego stručnjak, naučnik, kardiolog Heberden se zvao, on je opisao kako izgleda bol kod angine pectoris. To je bol koji je karakterističan, koji se javlja u sredogruđu, koji se javlja nekad iz čistog mira, a u početku mnogo češće isprovociran nekim fizičkim naporom. Bol koji liči kao na jedno pečenje u grudima ili kao da je, kaže, kao da mi je neko stao na grudni koš. S druge strane, taj bol se prostire u levo rame, niz ruku. Dakle, traje 2 do 3 minuta i spontano prestaje kad prekine fizički napor taj čovjek i tako dalje. Posle se on javlja i u drugim okolnostima. To je tipično, to je opisao taj Heberden. Lekar internista koji primi kardiolog svog pacijenta i s njim sedne i porazgovara i ovaj mu to sve objasni, njemu je praktično vrlo jasno da se tu najverovatnije radi o angini pectoris. Ali ona se mora dokazati, zato što se ona danas uspešno leči, danas se uspešno može sprečiti, jer je angina pectoris stanje koje prethodi infarktu. A je to predinfarktno stanje? To je praktično, ajde da tako kažemo, predinfarktno stanje, koje ako se ne zaustavi ili nešto ne preduzme, može da dovede do fatalnog ishoda. Jedan od vrlo najvažnijih danas uspešnih metoda jeste koronarografija, odnosno postavljanje stenta ili već jednog, dva ili tri, ali to se mora postojati, dakle, indikacija za to. Da bi pacijent uradio koronarografiju, da bi bila postojala indikacija za koronarografiju, između ostalog, jako je važno i da uradi test opterećenja. Evo, dakle, recimo, pitanje, ja kao maneken 3 stenta, znači, meni se preporučuje test opterećenja. Koliko često? Mariću, mi smo to govorili, taj test bi trebalo uraditi, naravno, nekoliko puta, nego uradi se test, znači najbolje je uraditi ga onda kada nemamo nikakve tegobe. Znači, obično ljudi idu kod lekara kada mi nešto fali. Pa to je on kaže što... A treba da idu... Tako je. Kada ne fali ništa, retki su ti. A takvih... Što da idem kod doktora, nisam bolestan, jel? Da, da, da. To je otprilike to. Naravno. Kad stigne, kasno. Znači, možemo odmah da kažemo da ovde je jako važno uraditi test opterećenja, odnosno ergometrijski test, da bi, ima naročito raznih oblika tih testova, ali jedan je na biciklu, jedan je na traci, postoji i drugi modifikacija tih testova, ali izuzetno je važno. Zašto? Mi sa testom postižemo ubrzan srčani rad, ubrzanu srčanu frekvencu i povećavamo potrebu za kiseonikom od strane srčanog mišića. Ako u tom trenutku kada je on dostigao tu takozvanu submaksimalnu frekvencu oseti tegobu, bol ili na elektrokardiogramu prilikom praćenja, mi vidimo da postoje promjene koje govore da zaista postoji suženje na krvnom sudu, ishemijske promjene, taj test je pozitivan i takav pacijent treba
odmah da bude upućen na koronarografiju. Ali dobro je kad postoji pozitivni ljudi koji donose dobro raspoloženje. Iako ste gledali juče naš jutarnji program, ja se ne sjećam da smo se svi zajedno više smejali nego kada je bilo uključenje Marka Dolaša. Kao iznenađenje Petru Grašu. On je lekar za narod. Nećete se ljutiti, doktor. Ovo je vaš kolega, inače glumac, ali u slobodno vreme i doktor Marko Dolaš. Dobro jutro. Evo, test opterećenja. Test opterećenja. Dobro jutro, Penelopice moja. Molim samo da se snime nogice, Milomire i dragi gosti. Znači, bitno je da se ne dotačinje nogicama pod. Samo, ja se znam, ispala mi je, vidiš, to sad gore, gore, opa, op, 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 to, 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 to. Ovo su specijalne muške vežbe i u zdravom telu zdrav duh. Ono što je počelo da pravi malo komplikacije, to je da su roditelji počeli ozbiljno da se bave kompjuterima. Znači, nije više problem u decu, sad su već roditelji ušli u sve pore kompjuterizma i njima savjetujemo da što češće dolaze ovde. A evo 10 popularnih fraza, meni to jedna moja divna koleginica poslala, Jasmina Stijović. 10 popularnih fraza roditelja za kompom, tako se zove. Pa ide ovako, kratka su vrlo. Znači, to je razgovor roditelja sa dete, objašnjava roditelju svom šta je neko. Šta da pritisnem, kaže. Dobro, gde je to? Kako? Ne vidim, daj sam, a dobro. A, to je to. A, to je to. A, dobro, dobro, dobro. A šta dalje? Pa dobro, nauči me, čoveče. A, vidi, vidi, vidi. A šta je ovo? Nisam ništa stisnuo, nisam. Nemoj da se dereš na mene. Tako to otprilike u kratkom izgleda. Tako da ja savjetujem roditeljima da se manu kompjutera, da nađu neki drugi način da špioniraju decu u pozitivnom smislu, naravno to je potrebno, i da svi zajedno izađu i urade hop, hop, molim nogice, hop, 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 vežbe, hop, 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 studio. Hvala Marko, eto, da možemo, rado bismo ti se... A evo, doktore, ovo je za dobro jutro. U svakom parku postoje razne sprave, niti deca, niti omladina, niti penzioneri, ni odrasli to ne koriste. Uglavnom sede, penzioneri igraju šah. Mladi su na telefonu. A mladi sede i telefoniraju, šalju poruke, igraju neke igrice, umjesto da bilo kakvu fizičku aktivnost... Nemamo tu kulturu ko svuda u svetu. Vidimo, vežbaju i bogati, i siromašni, i na svežem vazduhu. A kod nas, evo, zavod su napravljene te sprave. Kod nas jedino Marko Dolaš vežba. Niko ne vežba. A čak i on uzeo telefon. Da, nažalost, tako je. Ispred moje zgrade ovdje na Novom Beogradu, gde živim ja u bloku 30, napravljen je jako lep jedan... Evo, pre nekoliko decenije su i vežbali. I tu i tamo, da, u početku se mnogo više vežbalo, sada mnogo manje, nema više, i tu i tamo se pojavi neki moj ispisnik, a onda se komšije malo smeju, gledaju kroz prozor. Kad bi ovako radio kao Marko, sa ovim uređajem, smejao bi se. Šalu na stranu, fizičke aktivnosti, odnosno fizički treninzi ili nazovimo to, hajde da kažemo, ja govorim sad o onome što svakodnevno imam priliku da savjetujem pacijenta, moje pacijente, oni su srčani pacijenti, kardiološki. Neuporedivo je važno, isto koliko i lek, da on svaki dan napravi bar 20-minutnu šetnju bržim hodom. Ništa više, evo, ne moramo da govorimo ni o ovim specijalnim vežbama, ali jako je važno da se napravi, da postoji to fizičko dnevno kretanje. Moram da vam kažem, kako je divno kad doktor da savjet i uliva poverenje. Juče nam je bio profesor doktor Simić, vaš kolega, kardiolog, i isto je tako rekao, on je rekao bar 40 minuta, ja sam juče sat vremena išla u brzu šetnju i mogu da vam kažem, kao nova sam bila. Da, to znači. Da ne bih spavala popodne. Jel primećujete razliku? Pa to je druga žena. Evo, to sam htjela da. Evo, ja sećam kad sam prvi put u 80. godina bio na stipendiju u Americi i sad
da se naviknem na tu promenu časovnih zona i budim se rano u 3-4 sata, gledam televiziju, svuda vežbaju, ceo jutro. Nema tamo da se priča ujutru, nema priče, svi vežbaju. Druga, treća, kafa, četvrta. Ja ne znam šta da radim tamo, počnem ja da vežbam. I dok sam bio u Americi, ja sam vežbao gledajući televiziju, tamo komande, ja to sve pratim kao na ekran. Ovde toga više nema ujutru. Ranije su bile te vežbe ujutru. Pa to ćemo mi da uvedemo, Marić. Da, možda se vežbao. Dobro, to je stvarno, to nije ni malo slučajno. Amerikanci su... To je pre odlaska na posao. Tako je, pre odlaska na posao. Ali naime, radi se o sljedećem. Pričali smo ovdje više puta, postoje određeni faktori, rizikofaktori koji pogoduju da dođe kod nekoga mnogo brže do suženja na krvnim sudovima koji hrane srce i da to kasnije bude da rezultira anginom pectoris i infarktom. Ako to ljudi znaju, a obrazovani ljudi ili ljudi koji prate, čitaju, mladi ljudi, oni znaju šta znači genetsko opterećenje ako im je otac, majka ili neko umro od infarkta ili oboleo od infarkta, neko blizak u porodici. Znači, postoji način da se to spreči, da se taj genetski faktor koji je značajan i koji može da zaista... Sad zamislite čovjek, ako ste u cijeloj porodici vam postoji srčani bolesnici, otac, majka, deka, baba, a vi onda... Je to obavezno da će dobiti i potomci? A onda vi provodite ceo dan za kompjuterom, ceo dan za digitalnim, za mobilnim telefonom, pa onda onako stalno grickate to i niste ni svesni, jedete neke slatke stvari, pa onda posle toga odete na ručak, pa se prejedete, pa malo legnete, pa onda malo legnete, spavate, pa onda odete na večeru, slave, sad su bile slave, pa se tu na, što kažem, prepravljate, predu, pa u ponoć legnu, opet puno. Gotovo. Mislim, nema. Znači, trčanje, hodanje, to što rade, što kaže mladi Amerikanci, to nije, kako bih rekao, style of life. To je jednostavno potrebno zato što time se razvijaju, time se pospešuje razvijanje takozvanih kolateralnih krvnih sudova. Iz glavnih magistralnih krvnih sudova srca, ima ih tri, izlaze na stotine i hiljade i miliona malih kapilarnih krvnih sudova. Mi trčanjem, takvim fizičkim aktivnostima, dovodimo do njihovog otvaranja, do njihovog širenja i na taj način ako se krvni sud, koji je glavni magistralni, začepi ili suzi jako, oni mogu da preuzmu cirkulaciju i da sve celu tu stvar učine mnogo manje drastično. Da vidimo kakav problem ima naš gledalac. Dobro jutro. Dobro jutro, Irena, i vas pozdravim, Marića i doktora Ristića. I hvala vam što ste organizovali ovakvu emisiju da možemo da se javimo. Nego šta? Može, šta god kome fali, nek se javi. Da. Evo ako, ja imam 70 godina. 2012. sam imala infarkt, ugrađena su mi dva stenda. I ovako, pritisak mi je, ima 3 godine, non stop visok. Imam i anginu pectoris, pa sad ne znam šta da radim, da li da se javim doktoru, ja već ima 6 mjeseci, nisam išla kod kardiologa, imam sina bolesnog, pa zbog toga ne mogu da imam vremena. I jutro sam merila pritisak 160 sa 90, otkucaji su 90. Odmah mi počne pritisak ušima i ništa ne čujem, čim je pritisak veliki. Ja pijem lekove Plendil, Bisoprolol, Šolipan uveče i ujutru Kardiopirin. E sad meni da pitam doktora šta je, da li da se javim da promenim lekove, zbog čega je meni pritisak non stop visok? Gospođo, nažalost to su česte situacije sa kojima se mi srećemo. Lekari, da i pored terapije koju vi uzimate, imate i dalje povišen krvni pritisak. Ja naravno sa ovog mesta, na obzirom na informacije koje imam, ne mogu baš da dam krajnje egzaktan odgovor, ali je jedno tačno
da, s obzirom ovo što ste rekli da ste imali dva stenta, odnosno infarkt, da kažete imate anginu pektoris, da, imate sigurno hroničnu koronarnu bolest. Sigurno je da taj faktor, a to je visok krvni pritisak... Ne, ona pije sve lekove, ona pije lekove, ali pored toga ima visok... Tako je. Znači, u čemu se radi? Nekad ne pomaže. Loša terapija. Pa događa se i nama da mi kada pregledamo pacijenta i kada mu odredimo terapiju, da on i pored toga, nakon mjesec dana, čujemo se telefonom, imamo mogućnost da razgovaramo, on kaže da i dalje ima osjećaj pred... Znači, kaže, mora doći na... A doktore, kako tebe dolaze u malu kliniku u Svićevo, jer on ako vidi da mu nešto ne funkcioniše ta terapija, treba odmah da dođe. Da, on treba ne samo da odmah da dođe, nego mi imamo takav, to je dogovor, da on onog trenutka kad dobije od nas terapiju, novu terapiju... Kad se vidi da li funkcioniše... On već nakon 4-5 dana apsolutno može da vidi. Ali ako nešto nije pao pritisak, ali ako mu ne funkcioniše nešto i nije u redu, on može da nazove, da kaže, objasni šta je to što on osjeća, šta nije u redu. A mi ispred sebe imamo njegovu istoriju, vidimo njegovu terapiju i vidimo šta bi moglo u tom slučaju da se promeni korigo. Ali u slučaju ove gospođe je vrlo jasno da ovi lekovi njoj ne pomažu. Dakle, ja ne znam šta je... A za nekoga ovi lekovi pomažu, za nekoga ne. O čemu se radi? Je to individualno? Tako je. To je individualno zato što je i naša geneza krvnog pritiska, znači struktura, šta je to što čini, utiče da mi imamo pritisak, odnosno da ja imam pritisak, a šta je to da ima moj komšija pritisak, šta je njemu uticalo da ima? Koji je razlog da, hoću da kažem, u zavisnosti od sastava činioca koji prave taj pritisak, razlikuje se i sastav lekova koji treba da koristi. Danas se najčešće koriste lekovi za krvni pritisak iz grupe AC inhibitora. Ne, ovo je klasična terapija. Ali ovo je beta blokator koristi i to je terapija. Međutim, pitanje je, moguće je da joj ne odgovara ili možda treba promeniti. Dakle, šta se ovdje radi? Postoji način, vrlo jednostavno. Ona treba da ode kod svog lekara, da objasni to, lekar će je uputiti kod njenog ili već kod kardiologa, ona će pokazati šta uzima, uradit će se detaljniji kardiološki pregled, znači, mislim, tu je jako bitno da se urade pregledi tipa ultrazvučni pregled srca, da se pogledaju karotide, da kojim slučajem nema suženja tu, pa da ne napravi neki incident. Ali prvenstveno, gospođe, nađe vremena, rekla da 6 mjeseci ne može da nađe vremena da ode, ili ima bolesnog sina, ali prosto nek nađe. Se brine o njemu nego o sebi. I to su mnogo problemi mnogih naših sugrađana. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Izvolite. Jel se čujemo, Irina? Odlično se čujemo, izvolite. Pozdrav za vas, za Marića, za doktora Ristića. Ja bih imao jedno pitanje. Da li mogu samo doktoru Ristiću da pročitam ehokardiografija? Izvolite. Za čas mu bi to pročitao da vidi šta. Da li mogu? Može, a? Naravno. Evo, LP na gornjoj granici, slabo otvaranje mitralnih volumena sa uvećanom S 18 mm, distancom MR 1/2+, korena aorte lako proširen, ascendentni deo aorte lako proširen 33 mm, luka aorte 35 mm, decidentni deo aorte 30 mm, R 1+, brzina protoka i gradijent preko aorte valuve uredni, LK proširena povećanih volumena, septum, hipertrofičan uredni pokreta, impero posteroidni zid, redukovani pokreta kao i GKF, DSŠ na gornjoj granici, TRA 1+, bez hemodinamičkog značaja, perket bez izliva, tapse 16 mm. Hvala vam, doktor, imam 64 godina, bio sam lovac, bio sam profesionalni vozač, fizički sam se kretuo nekad i 20-30 km i ne znam sad šta ću da radim ako mogu da dođem do vas. Kad je rađen taj nalaz? Kada? Evo, to mi je rađeno 5.1.2018. Pa nedavno. Nedavno je rođen. Hvala vam što ste se javili. Pa gledajte, ja samo, ne ulazeći sad u svaki parametar koji ste vi pročitali, među njima ima veliki broj parametara koji odstupaju od normalnih vrednosti, a to se odnosi i na širinu određenih struktura, anatomski proširenost, zatim na srčane zaliske koji ne dihtuju najbolje. Dakle, ja bih vam predložio, ne znam gde je, da se to, kako da kažem,
kažem, u svakom slučaju to bi trebalo ponoviti i ono što kažu second opinion, da se pogleda još na jednom mestu, da li je to tako sve, i u tom slučaju onda postoje odgovarajući načini da se ta stvar zaustavi. Ja samo nisam siguran da li parametre, nisam, brzo ste čitali sve, da li ima među njima i parametara koji ukazuju na aneurizmu, na proširenu aortu i stepen srčanih zalistaka, koji je stepen oštećenja, mislim da ste rekli da je 1-2+, ali u tom slučaju, ukoliko to pređe malo više, onda tu u tu celu priču treba da se umeša i vaskularni hirurg, odnosno kardiohirurg, da se vidi da li tu ima u perspektivi mesta za neku hirušku intervenciju. Doktore, nekada je lako kada simptomi tačno nas upućuju na određenu bolest, ali nekada isti simptomi se odnose na nekoliko problema i mnogi ljudi imaju problem sa bolovima, grčevima u nogama i onda uvek misle da je neki problem sa kičmom. Ali da li je to isključivo vezano za kičmu ili i to može da ima veze sa nekim srčanim oboljenjima? Da, to, pa znate kako je jedan od karakterističnih znakova da sa srcem nešto nije u redu, to može tako da počne, to su pojave otoka, otoka na potkolenicama, na nogama. Često ljudi to smatraju, dugo sam sedeo, ceo dan sedim, pa zbog toga je to. Ali to, znači, mogu to biti, ima veze sa srcem. Ali to može imati veze sa srcem, zato što srce kao pumpa, kao srčani mišić, nije više u mogućnosti da u minutu ili u satu ili ono istisne onoliko krvi i procirkuliše i polako usporava svoj rad. S jedne strane... Ne, često ljudi osjećaju na dumeni. I zadržava se arterijska krv u donjim ekstremitetima. Međutim, ima nešto što je mnogo važnije. Ovo što ste rekli, kičma. Često se ljudi žale na kažu, imam bolove u kičmi, ja imam problema sa kičmom, pa me jako bole noge. Hodaju i onda moraju da stanu. Jednostavno ne mogu dalje. Ima grčeve. Kao da su im olovne noge. Kao, ne samo olovne, kao da su, kao, jave se grčevi u listovima, u bolovima. Bolovi u obe potkolenice i moraju da stanu. Kad prođe minut jedan, onda mogu da nastave. Ali onda opet moraju da staju i kako vreme, kako dužina njihovog hoda traje, neka je to kilometar, dva, on sve češće i češće mora da stane da bi odmorio. Iza toga može da se krije. Ali to, naravno, to je sada medicina, to treba pregledati, ispitati. I tu mogu da se nadese fatalne greške ukoliko se o tome ne razmišlja. Postoji jedno stanje, obolenje krvnih sudova arterijskih na obe potkolenice, gde dolazi do tromboziranja malih krvnih sudova i krvnih, i to je takozvani tromb angitis obliterans, to je latinski izraz za to obolenje, koje se manifestuje bolovima i grčevima u listovima pri hodu. U početku, kad ustane čovjek, on krene da ide, a onda stane nakon 100 metara, mora da stane. A posle nastavi, ali staje već za 50 metara, pa za 30 metara, mora da stane odmah. To je obolenje koje mora da se dijagnostikuje na vreme, jer može da bude fatalno u svom nekom završnom fazi i može da se završiti čak i sa amputacijom noge. Znači, to je Birgerova bolest, izvesni gospodin Konrad Birger, čuveni doktor u ono vreme, pre stotinak godina još je definisao sve to. A zašto? Da bi se sprečio trom? Da bi se sprečio trom, da bi se krvni sudovi, da bi se sprečio trom, da, i da bi bila primenjena odgovarajuća terapija koja širi krvne sudove nogu. Zato i to trčanje i to fizičko vežbanje, sve to doprinosi stvaranju, kažem, tih kolateralnih krvnih sudova, bolje cirkulacije i olakšava. Znači, vežbamo prvenstveno bismo bili zdravi, a onda uz to i lepi, ko želi. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro želim. Treba sam pozdraviti svaku sudiju i doktora, pa sam htela neki savjet da potražim. Izvolite. Imam visok pritisak ujutru, u jutarnjim satima. I išla sam kod doktora na test opterećenja i sve. Pijem Onoprilo 20 mg, Biol, Termilikator, Andopirin, pijem Kardiopirin i imam sitna zvezda i imam astmu, ima sve, se to skupilo, ali ujutru 160-170 mi pritisak. Ne znam šta se dešava.
Ja, samo ovaj, koliko ima pritisak, gospođa? Koliko je pritisak? Samo još jednom ponovite. 170 sa 80. 170 sa 80. To je ozbiljno. Dobro, to je terapija koja, u svakom slučaju, to je povišen krvni pritisak. Danas se jako puno, ne danas, nego u zadnjih 15-20 godina vodile su se na našim stručnim sastancima i uopšte pravljene su studije koje su trebale da kažu šta je u stvari normalan krvni pritisak. Ali krvni pritisak koji prelazi 140 sistolni gornji je povišen svakako, a vaša vrednost koju vi spominjete je spada dobra, je istina, u visok krvni pritisak. Pa dobro, je istina, ono kao to je broj godina minus 10, da je to normalno. Ne, to tako je, tako se govorilo, ali to ja se sećam iz mog i studentskih dana i početaka rada, kad je neko imao 80 godina i imao pritisak 160, 170, to se smatralo da je to normalno. Da. Nije to normalno, jer pritisak je, to je povišen pritisak, srce koje radi sa takvim pritiskom, pod takvim pritiskom je opterećeno i dovešće do slabosti i to nije dobro. O gospođi, žao mi je, nismo joj odgovorili, u svakom slučaju ovdje treba preispitati njenu terapiju. To smo već i malo pregovorili. Postoje lekovi za lečenje krvnog pritiska, nekoliko grupa lekova. Rekao sam malo pre, spomenuo, jedna od najmasovnijih, najčešće upotrebljavanih grupa iz AC inhibitora, to su oni čuveni lekovi kao što je enalapril, pa tritace, pa dakle, to su lekovi koji se koriste kod krvnog pritiska. Međutim, beta blokatori su danas izuzetno selektivni, jako mnogo mogu pomognu kod krvnog pritiska. Zatim, osnovni lek, prvi korak u lečenju hipertenzije jeste diuretik, lek koji pojačava izbacivanje tečnosti. Dakle, kombinacijom tih lekova može se naći koja je to opcija da konkretno u ovom slučaju kod ovog pacijenta ili mi kad pregledamo pacijenta koja bi kombinacija njemu najviše odgovarala. Ukoliko to u prvom aktu naših pregleda i davanja terapije nije do kraja uspelo, a mi se čujemo telefonom ili kontaktiramo, on će doći za 10 dana ponovo, mi ćemo napraviti pregled kratak i videti da taj AC inhibitor njemu ne odgovara i menjamo ga. Imamo još malo vremena za još jednog gledaoca. Dobro jutro i vama želimo. Dobro jutro, pozdrav. Također, izvolite. Mogu da postavim pitanje? Samo izvolite. Dobro. Htela sam da pitam doktora, kod mene je problem da uglavnom imam nizak pritisak, ali povremeno mi izleti visok. Što znači, recimo, imam otprilike 110 sa 45 i 55 puls, ali povremeno mi odleti, retko, ali povremeno, recimo u toku meseca jedan puta ili u toku nedelje jedan puta, na 170 sa 65 ne prelazi mi 70. Ja se u stvari uplašim kad dobijem taj visok pritisak i onda uzmem pola, uzmem tri tace, pola od 2,5 ili neka 2,5, zavisi koliko on odleti gore. Pa mi interesuje šta ja treba da uradim, da li treba nekako da regulišem, a imam blok desne grane. Interesuje me šta treba da radim i zahvaljujem se naravno. Hvala vama. Hvala i da li je ovo retko kad je nešto jednomesečno, pa možda čak i jednom nedeljno? Tako. Da li je to tendencija možda da nizak preraste u visok pritisak? Ko žena je često u to je koliko sam razumeo nizak pritisak generalno, ali onda se povremeno i u jednom kratkom periodu pojavi. To se događa i to može da ukazuje na to da će taj stan i nizak krvni pritisak koji je bio polako početi da raste i doći će do granica koje su možda u ovom tom trenutku već za terapiju. Ali odgovor na pitanje gospođi da ima blok desne grane ne treba da je brine. Dobro bi bilo kada bi ona znala od kada ima taj blok desne grane. Međutim, za razliku od bloka leve grane, koji je za nas kardiologe mnogo značajniji i mi pokušavamo da tražimo i nađemo kako je on nastao, šta je uzrok njegovom nastanku, da li iza toga bloka leve grane stoji ili koronarna bolest, ili je bio možda mali infarkt, ili je bilo zapalenje. Kod bloka desne grane to nije slučaj, on nije, ajde da tako kažemo, uslovno rečeno, opasan i ne mora da na njega, o njemu vodi računa, treba da kontroliše se, ali u svakom slučaju bilo bi jako dobro u ovom konkretnom slučaju da se uradi jedan pregled koji mi predlažemo u ovakvim, a to je 24-satno praćenje krvnog pritiska. Onda nema više dileme kakav, dobijamo profil
tačan, kakav je on, kakav je kad spava i kad hoda i kad ide, kad treba da uzme lek, on nam pokazuje onda kad je, koje je u toku dana, kada je najviši pritisak i tako da. Na tom holterskom izveštaju dobijamo velike iznenađenja na koje ni pacijent nije znao, a ni mi nismo očekivali. Zato je važno i to joj predlažem da to uradi. Doktore, hvala, kao i uvek, mnogo ste nam pomogli vašim savjetima i vidit ćemo se naravno neki naredni put u jutarnjem programu.